Ako vam vaša intuicija govori da je sledeća nedelja važna, ovaj video je za vas. Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Blizanci za nedelju od 15. do 21. juna. Dragi Blizanci, generalno otvaranje, ali u formi keltskog krsta. Imaćemo tarot karte, oracle karte, stavit ću neke kristale, vidjet ćemo kako da ovu nedelju koja dolazi iskoristite i provedete onako kako je za vaše najviše dobro. I naravno nisam zaboravila, pred kraj videa moći ćete da postavite vaša 3 pitanja i da dobijete na njih odgovor iz ovog posebnog orakla da, ne ili možda. I znači ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Blizanci ili ako imate mesec u Blizancima. Ajmo da vidimo 3 karte, neka jao Blizanci, šta je ovo, neko slomljeno srce, aha, okej. Dobro, vi ste definitivno odlučili da neku ljubavnu patnju ostavite u prošlosti. Dugo ste nešto nosili ovde, dugo ste neku ranu tu sa sobom, nešto ste tu mislili, kopali, ne znam ni ja. Sad ste rešili da krenete dalje. Niste još 100% sigurni na koju stranu želite da otvorite srce za ljubav i želite da krenete napred i želite da se neko nov pojavi i pojavit će se i vama izgleda ovo ljubavno čitanje. Ali kao da niste još uvek, kako da kažem, znate da treba da krenete dalje, ali niste još uvek zakoračili. Još uvek stojite ovde na mestu ove patnje, mada ste svakim danom, kako vreme prolazi, sve vam je jasnije da treba da se krene napred. Sad, Blizanci, šta ćete uraditi? Da li će neka nova ljubav da se pojavi da vam pomogne da premostite taj jaz od ove prošlosti? Sad ćemo da vidimo. Sedmica štapova, dosta ste dugo bili ovde zatvoreni i zato što ste bili povređeni ovde, možda ste neke potencijalne, što bi rekli, kandidate i kandidatkinje terali od sebe. Sa sedmicom štapova tu imate potrebu da se branite jer ste ovde bili povređeni, a nemate od čega da se branite, niste napadnuti, ali vi mislite da jeste. Znali ste da postavite gard i puno ste možda stvarno imali prilika koje niste iskoristili zato što niste bili spremni i prosto ste se bojali da ne budete opet povređeni i ovo je neka, da kažem, skorašnja energija, neka nedavna prošlost. Ja bih rekla, Blizanci, da ste vi ovde zatvoreni i držite se prošlosti ovde kao pijan plota, a ne shvatate kao da je ta neka ljubav vama u prošlosti, to što ta veza, osoba koja vam je slomila srce, kao da je to za vas ne znam kakva veza bila, a vi zapravo držite se toga jer je to vama bilo posebno i jeste možda bilo posebno kad se dešavalo, ali sada držanje za to iskustvo ne vodi ničemu. Znači, ovo iskustvo vama trenutno više donosi, držanje za to staro iskustvo vam donosi više štete nego koristi i to treba da shvatite, jer vi zato što ste toliko ste fokusirani na tu prošlost i gledate sve, znači imate gard zato što se bojite da se prošlost ne ponovi, znači nekako kao da prošlost još uvek vlada vašim životom, a ne vi. I kao da prošlost vlada vama samima, a ne vi. I ovde je poenta da pustite to staro. Znači to čega se držite morate pustiti, odnosno ne morate, ali ne možete ništa novo da dobijete ako su vam pune ruke ovog starog posla, ako mogu tako da kažem. Znači, morate da pustite ono čega se držite da biste dobili ono što stvarno želite. Jer ovo čega se držite i nije više tu. I poenta je ovde sa trojkom mačeva da pogledate u prošlost, da pogledate u istinu, u činjenice. Ne da se sada preispitujete jao pa što se desilo, pa da analizirate, pa da onda se još dublje zaglavite u mislima, pa da onda sve te negativne emocije ponovo proživljavate, onda sadašnji trenutak koji može da vam bude divan, bude negativan, jel? Htela sam kažem katastrofa, zato što ponovo proživljavate bol iz prošlosti. Šta će vam to? Šta će vam to? Ta povreda se desila u jednom trenutku i završilo se. A vi ponavljate svaki put i to verovatno više puta dnevno, ko zna koliko puta dnevno, i osjećate se bez veze, a može da vam bude lepo. Znači ovde zaista kad kažu da je sreća stvar izbora, sreća
jeste stvar izbora. Jer sreća nema veze sa tim da li nešto imate, nemate, nego ima veze sa tim kako ste vi u sebi. A kažu da je spoljašnji svet odraz onoga što imamo u sebi. Znači, blizanci, pustite staro i onako se osjećate, hoću kažem miserable, ne znam, jadno zbog te prošlosti. Jer ako dozvolite da prošlost do te mere oboji vaš život, to znači da je prošlost pobedila. A ne treba da pobedi, jer to nije život neke tamo prošlosti, neke tamo osobe iz prošlosti, nego je vaš život. Ok, u bliskoj budućnosti paš pehara, nova ljubav dolazi kada odlučite da izađete ovde iz zone komfora i da napravite korak napred, da se otvorite za novo, da se otvorite ovde za šta vam život nudi, šta vam svet nudi, šta vam sudbina donosi, jel? Neka nova ljubav dolazi vrlo brzo, blizanci. Ajmo da vidimo još ove 4 karte ovde. Opa, trojka pehara, savet, izlazite, družite se. Ja verujem da su blizanci, kako se to kaže, heart of the party. Da, ja verujem da su blizanci uvek najomiljeniji u društvu. Bar oni blizanci koje ja poznajem, uglavnom mnogo vole da pričaju i uvek su puni interesantnih priča i svi ih vole. Znači, trojka pehara, družite se, otvorite se za novo prijateljstvo, poznanstva, komunikacija, neka bude iskrena. Donesite odluku da pogledajte u istinu ovde vezanu za prošlost, presecite sa tim više, krenite dalje, upoznajte nove ljude, razgovarajte, povezujte se sa drugim ljudima, ne mislim u ljubavnim vezama, ali prosto gradite konekcije, izlazite, upoznajte se, nikad ne znate gde ćete sresti osobu vašeg života. Ko je rekao? Neko je rekao, kaže, žena treba uvijek da bude lepa jer se nikad ne zna kada će sresti muškarca svog života. Ne sjećam se čiji je citat, ali mi je sad došlo na pamet. Obešeni. Vi se bojite da ćete ostati da visite u ovoj situaciji stalno i da će stalno iste stvari da se ponavljaju, da ste bespomoćni, osjećate se možda čak i bespomoćni, ali niste bespomoćni, blizanci. Možete vi to, samo treba da se prosto naterate. Šta je najvažnije? Da pogledate istini u lice, da se suočite sa ovim masama mačeva, da se suočite, da vidite tu prošlost kakva je zaista, da vidite kako ste vi zaista i šta, da samo zamislite šta sve može da bude i bit će. Da uradite nešto po tom pitanju, onda će biti. Imamo ovde 6 štapova, super mi je što je izašla ova karta. Mislim da ovu nedelju završavate kao pobednik. Zašto? Zato što ste odlučili da se pomerite sa mrtve tačke kad je prošlost u pitanju. Jednostavno odlučili se da krenete dalje i osjećate se dobro i pazite, sa 6 štapova vrlo ste atraktivni, vrlo ste privlačni, možete imati gomilu udvarača. Znači možete da birate, ovde imamo viteza pehara, imamo paža pehara, znači ovo vam 2 osobe nude ljubav. Možete da birate šta hoćete, jel? Nemojte da ulazite u trougao, ali kako da kažem, privlačni ste, popularni ste, sijate, prema tome nema šta da kukate tamo, nova reč, kukkati, nema šta da kukate tamo zbog neke osobe iz prošlosti, mislim, nonsens, jel? Ok, na dnu špila 9 pehara koja vas ohrabruje da uživate u svom životu, da onako stvarno možda da budete single ako želite, ali da uživate, da radite stvari koje vas čine srećnim, da upoznajete nove ljude, naravno sreća je lepša kad se deli sa 9 novčića, da gradite nešto stabilno, se ne obazirete na ovo što je bilo. Vreme je da od toga odete i da krenete napred i da dolazi neka nova osoba, neka nova komunikacija. Neko nov želi da uđe u vaš život i ove nedelje možda i ulazi u vaš život, blizanci, ali neće vam pasti s kruške ta osoba, jel? Neće pasti s neba, nego morate da se družite, da se upoznajete, da se krećete, ne morate da idete na žurke do zore, to niko nije rekao, ali prosto družite se. Bitno je ove nedelje taj bogat socijalni život i bitan faktor. I ovo jeste čitanje za ljubav. I ja mislim da vi ove nedelje se osjećate jako dobro, baš zato što ste doneli odluku da nećete više da se osjećate, u glavi mi je reč trulo,
nego hoćete da živite, da volite ponovo, da otvorite srce za ljubav, kao da se borite za svoje srce i borite se za neku ljubav koja dolazi. Tako. Ajde sad polako, vi blizanci možete da pitate svoje 3 pitanja ovde, možete sebi da ih zapišete. Nemojte da pitate za zdravlje, jer zdravlje nije igračka, a ja ću polako da ovde izvodim ove oracle karte po jednu. Blizanci za nedelju od 15. do 21. juna. Prošlost, definitivno nešto što treba da ostaviti za sebe. Znači, ne znam koliko puta da podvučem. Moram da vam kažem, mislim da ću od sledeće nedelje, od sledećeg videa, 3 videa će biti u jednom videu. Znači, neće biti svaki znak posebno, nego ćete u okviru jednog videa imati one timestamps i moći ćete da birate da li ćete da gledate, ne znam, blizance, vodoliju ili vagu, recimo. Rešila sam, neću da skratim, trajeće to onako, bit će to jedan pozamašni video, svaki znak će biti otprilike 15 minuta, možda malo jače, ali će sve biti u jednom videu, da znate. Ali ne kao jedna poruka za sva 3 znaka, nego svaki znak, 3 znaka u okviru jednog videa, svaki će imati svoj prostor. Blizanci, kako vam to zvuči? Kako vam to zvuči? Baš me zanima. Rešila sam, mislim, i bit će sve što je bilo i do sada, samo sam rešila da uvedem neke male promene, ali zapravo se ništa ne skraćuje, samo se menja oblik. Imamo kartu Strength in Numbers, prijatelji su tu za vas. Prijatelji su tu za vas, oni su vam veoma velika podrška, čak i u ovom periodu ovde gde vam je teško i gde hoćete da krenete napred. U toj fazi isto prijatelji su vam jako velika podrška, blizanci, družite se. Ako nešto treba, obratite se prijateljima, imate ljude koje volite, okruženi ste ljudima koje volite. Imamo ovde točak sudbine koji vole vas, naravno. Točak sudbine kaže da dolazi do pozitivnog preokreta u ljubavi kada vi prosto donesete tu odluku da nećete više se mučiti. Nećete, nije ta prošlost baš toliko vredna truda, dosta je bilo, hoćete dalje. I vama je dosadilo ovde da vam bude teško, ja mislim, da je vama dosadilo da patite. Blizanci za nedelju od 15. do 21. juna imamo kartu Enlightenment, što bi ja to volila da da izgovorim. Prosvetljenje. Vidjet ćete istinu neku ovoj osobi iz prošlosti koja vas je povredila i ta istina će da vam pomogne, što kažu, istina će te osloboditi. Pomoći će vam da krenete dalje. Suočit ćete se sa nekom istinom i bit će vam lakše krenete dalje. Sad, ajmo da stavimo 3 kamenčeta. Ovo gledam već pola videa, gledam ovaj epidot, grupa 1 za blizance. Malahit, grupa 2, hoćemo sve zeleno, blizanci, ne znam da li volite zeleno, ali nešto me zeleno za vas vuče. Ajmo da stavimo i ovi baby zeleno. Zeleno na tirkiz, amazonit. Ajmo da vidimo, blizanci. Sada vi mislite na vaša pitanja, ja ću polako da izvučem po 3 karte za svaku grupu, pa ćemo da vidimo šta karte kažu. Znači, za grupu broj 1 za blizance za grupu broj 1 za blizance, evo 3 karte, evo, neće ovo što ispalo, idemo ovako ćemo. 1, 2, 3, ode mi kamen, vidite kako se prošetao. Evo ga, za grupu broj 2 za blizance, 3 karte, 1, ideš ovamo, 2, 3, malahit. I za grupu broj 3 za blizance, ajmo da vidimo 3 karte, 1, 2, 3, amazonit. Blizanci, ajmo sad da vidimo ovako. Znači, vi sada polako rasporedite vaša pitanja po grupama, možete da zaustavite video, znači uradite to intuitivno, nemojte mnogo da razmišljate. Ja ću da krenem, ukoliko ste izabrali grupu 1 i ovaj predivni epidot, meni se sviđa što ovako ima ovaj kristalčić ovako na vrhu, a pozadi izgleda kao neki kamen, tako. A vi to kako, ali ne vidi se, zamuti se kamera kad on krene, evo sad se vidi, kad krenu ovi kristalčići da sijaju, kao neki staklići. Blizanci, za grupu broj 1, na odgovor na pitanje da li, koje god, sigurno, to je da. Mislim, to je da i ne. Ovo će biti da. Blizanci, grupa 1, proglašavamo ovde da. Prvi put, drugi put, treći put prodat. Šalim se.
Grupa 2, idemo ove Malahit, srce, blizanci, odgovor na vaše, jako je pozitivna energija, baš mi dođe ovako, baš sam se nešto što bi rekli raskokodakala. Šalim se. Pozitivna energija za vas ove nedelje, bit ćete puni nekih tako priča, razgovori, eto vidjet ćete. Grupa 2 za blizance, odgovor na pitanje da li da, najverovatnije i da. Ovo je jako da sa Malahitom, blizanci, da. Ukoliko ste izabrali ovaj Amazonit i grupu 3 blizanci, vaš odgovor na pitanje da li, apsolutno, to je da. Sigurno to je da ili naravno i imamo pozitivno ovo je da. Znači ovo je da onako, a grupa 2 i grupa 3 su mnogo jako da, tako da blizanci vi ste svi u da i stvarno osjećam, bez obzira na ove prve karte ovde koje su malo heavy, osjećam super nalet pozitivne energije, mislim da će vam biti fenomenalna nedelja. Ajmo sad da stavimo Aquaura kvarc, sad ćemo stavimo ove ovako malo ove rave kamenčiće. Šalim se, nisu rave, nego ja ih tako zovem. Imamo dugi aura kvarc, oranž aura kvarc, zalazak sunca ili izlazak. Koje gledaš? Jel više volite zalazak ili izlazak sunca? Ne zna se šta je lepše. U stvari ja sam jednom u životu videla tako fenomenalan izlazak. Nikad posle više nisam videla tako lep ni izlazak ni zalazak. Bilo je to davno, pre jedno 30 godina. Ovako, blizanci, anđelski aura kvarc. Sad se pitate koliko imam godina. Pa za koju godinu? Pola veka. Ok, blizanci, znači ovako, to vam je to. Želim vam jednu fenomenalnu nedelju. Ako vam ovo rezonuje, možete da napišete u komentaru, možete da ostavite srce u komentaru ako nećete da pišete. Primam srce u svim bojama i odgovaram srcima. Drugo, ako vas je ova poruka negde dirnula i želite da uzvratite, možete, a ne znate kako za ovu energiju, možete da uradite to putem opcije Super Thanks. Ispod naslova ovog videa da kliknete. Ako želite da podržite moj rad i kanal Tarolina RS na još jedan malo viši, na jednom malo višem, da kažem, nivou, možete da se pridružite kanalu i da budete takozvani članovi i onda dobijate neke, mislim ne dobijate ništa fizički, ali imate neke bedžiće i neke emoji s kojima možete da komentarišete ako hoćete. To je to, znači ja vam svima želim sve najbolje, želim vam puno hrabrosti, puno ljubavi, puno sreće, ljubavi, naravno najviše ljubavi prema sebi. Želim vam jednu fenomenalnu nedelju i stvarno mislim da će biti fenomenalna. I hvala vam svima na pažnji, hvala vam svima na podršci, znači svaki vaš like, svaki vaš komentar, svaki put kad podelite video, to mnogo znači i delite ovaj video ako mislite da će nekome da pomogne i da će nekome da znači kao što znači vama. Puno vam svima hvala na vremenu koje ste odvojili za gledanje ovog videa i beskreno hvala svima vama koji ste već članovi mog kanala, znači, ali zapravo svima vam hvala na podršci, znači bez rezerve. Šta sam još htjela kažem, želim vam divnu i srećnu nedelju i stvarno mislim da će da bude fenomenalna nedelja, a vi ćete vidjeti, možete i da pišete u komentaru kako ste se proveli i vidimo se ponovo u sljedećem videu. I srećno blizanci, srećno!